sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Prema svedočenjima Anne, koji se trenutno nalazi u Budvi, u koju je pošao kada je konačno podignuta rampa za turiste iz Srbije, crnogorske plaže u ovom momentu izgledaju zastrašujuće, a atmosfera koja vlada je sve samo neprijedna i opuštena, kako se nadamo kada krećemo na odmor. Plaže su puste i prljave, nikad nisu bile specijalno čiste, da se ne lažemo, ali ovo sada je ravno hororu, smeće na sve strane. Hoteli nisu otvoreni, premalo je ljudi, tako da sve je nekako jezivo, kao da je upravo završeno ratno stanje. Pri tome su meštani veoma nervozni, sezona je očigledno propala i čini se da su izgubili nadu i da će bar deo biti spasen. Došao sam kod nekih rođaka, srećom, nisam platio smeštaj, ali verujte da sam se žestoko pokajao što sam krenuo. Biću nekoliko dana i vraćam se, kaže sagovornik. Zanimljivo je jedno tumačenje koje sam baš juče čuo, da Milo Đukanović zapravo ne da Srbima da dolaze samo da se ne bi priključili litijama kada počnu, a izgleda će početi sredinom juna. Za kraj, ako mene pitate, ne verujem da ću ponovo doći ovamo. Neka hvala, zaključuje sagovornik.